obično kada se počne neki intervju, kažu mu u goste nam je došao taj pisac, taj čovjek, evo danas malo obrnuta situacija. Mi smo došli u goste kod našeg autora, Ljubomira Anđelkovića, odnosno Kodija Vangorskog. Što je zanimljivo, Kodija Vangorski je srpsko-ganski pisac. Zato što ste vi živjeli dosta dugo, zapravo veliki deo svog života ste živjeli u Gani, a sad sami tu i pošto imate i ime i taj pseudonim, postavlja se prosto nekako pitanje zašto ste birali da pišete kao Godijo Vangorski, šta vas je povuklo na to, zašto nije ostao Ljubomir Anđelković? Ne znam u koje od svojih knjiga sam opisao kako je do toga došlo. Kada sam dao ostavku na mjesto šefa diplomatske misije u Gani, mi smo se povukli u jedno naselje koje se može nazvati naseljem mizerije. Živjeli smo u nedovršenoj kući, bez prozora, bez vrata, bez plafona, bez patosa, bez ičega, gde se na klozet išlo na obalu mora i gde se jelo ono do čega je moglo da se dođe. Tada sam se sprijateljio sa jednim komšijem, ribarem, moja čuvena ličnost iz nekoliko knjiga, Džomo. Taj Džomo i ja smo se upoznali na plaži ujutru prilikom pražnjenja creva. Ja sam uzeo papir da se obrišem, Džomo mi priđe i kaže, ribe ne jedu papir. Nego uđe u more pa se zaperi. Posle toga smo počeli da pričamo, pitao on mene kako se zoveš, ja mu kažem zovem se Ljubomir Anđelković. On kaže kako? Ja nisam shvatio. Kaži ti meni, kog dana u nedelji si rođen? Ja kažem u ponedeljak. Onda si Kodjo. Kodjo je ponedeljak. Jeste. To je onaj koji je rođen ponedeljkom, ako je muško zove se Kodjo, ako je žensko zove se Ađo. Jel to znači da u Gani se skoro svi zovu isto? Svi se isto govore, ali onda kao drugo ime uzimaju ime omiljenog ujaka ili šta ja znam. Tako da sam postao za sve na Korlegonu gde se cela priča dešava, gde smo stanovali, postao sam Kodjo, a kod dece tata. Jer su čuli da me deca moja zovu tata i onda su me sva druga deca zvali tata, tako da sam bio najveći tata u celom komšiluku. Tata celog komšiluka. I tako sam onda posle toga uzeo to ime. A ono Vangorski, to je suviše dugačka priča. Suviše dugačka priča. Možemo li ukratko? Pa, nije lepa priča. Nije lepa priča. Neposredno pre nego što ću da krenemo za Ganu, ja sam dobio posao savjetnika ambasade u Gani. Naša komšinica iz Balkanske ulice gde smo živjeli, dojuri kod nas u stan i kaže brzo dođite, ima dokumentarni film o Gani. I normalno mi pokupimo decu, sve, odjurimo kod nje, gledamo film. Film je bio u nekom rudniku zlata, gde je jedini belac bio neki inženjer, ostalo su sve bili crnci. Moja ćerka starija, tada je imala negde 6 godina, kad je videla belca, kaže, jao pa tamo ima i ljudi. Ja sam bio skamenjen. Odlazim u zemlju kao diplomata, gde moja deca ne shvataju da su crnci ljudi. I onda na veliku brzinu izmislim, ima priču kako je neki naš predak isto bio crnac i kako se zvao Vangor. I od tada moja deca su smatrala da im je najlepše da se one prezivaju Vangorski i tako je ostalo Kodjo Vangorski. Da, eto, da pripomenuli ste Džoma. Džomo je glavni lik u gotovo svim vaših knjigama. Ne, nije u svim. Gotovo se, ne u svim, ali često se pominje i ovako i vi ste dosta aktivni na mrežama i možemo reći da ljudi koji vas prate poznaju i Džoma, ne direktno, ali su upoznati. I on je čovjek od koga vi mnogo učite nekako u ovim knjigama, koliko o sebi, toliko o ganskom narodu. Što je na neki način od svega toga bilo najznačajnije? Šta pamtite kao neku najveću stvar koju vam je on rekao? Njegova stvar da se ribe udave u plastici koja se baca u more. Da. To je najupečitljivija stvar. I onda, kada sam ja njega pogledao kao, ma šta mi pričaš, ajde nemoj da preteruješ, on kaže, Kodjo,
sačekaj još 20 godina i vidjet ćeš da riba neće u moru biti. I to počinje da biva istina. Moj drugar Džomo je umro, ali evo mi danas imamo tu situaciju da 700 miliona tona otpada godišnje odlazi u mora i to je mahom plastika u kojoj se ribe dave. Da, to je jako nezgodna stvar, ljudi nisu svesni. Ljudi toga nisu svesni, pa jedna od stvari koja je bila šlagvort da počnem da pišem Vodič kroz smak sveta, ta knjiga još nije objavljena, nadam se da će biti objavljena pre kraja godine, je baš ta činjenica oko toga do koje mere mi nismo svesni da uništavamo habitat u kojem živimo i do koje mere mi sami sebi kopamo raku. Jer ako uništimo prirodu, nema nam opstanka. Da su već nekako po tome prava stvar što je došlo iz usta jednog Danca koji su očigledno svesni, jako su prirođeni direktno žive u prirodi. Jer su mnogo bliže prirode. Evo, taj isti Džomo, on je jednom prilikom meni rekao, kaže, Kođo, kaže, šta će nam život ako ne živimo u lepoti prirode i u društvu srećnih ljudi? Jer to je tačno, mi smo okruženi nervozom, mržnjom, podozrivošću, a ne lepotom prirode. Priroda se uništava, zašto? Da bi tamo neko možda zaradio nešto više para. A šta će mu pare ako uništi i ne bude srećan posle toga? Evo, dolazimo, pošto je roman, o kojem zapravo želimo danas direktno da pričamo, naravno želimo i o vašem radu, ali roman je fokus, zove se reality. Sad zanimljivo, ta reč može se reći u današnjem nekom kontekstu pod jedan znači mnogo stvari, i kako kao stvarnost je jedna, znači mnogo stvari. Zašto ste se opredelili baš za takav naslov knjige, s obzirom da znate da ta reč kod nas, jedno što ima polarizovana, veliko je polarizovanost mišljenja oko nje, a i više značnost postoji. Zašto baš se roman zove tako? Svi moji romani menjaju naslove tokom pisanja. Krenem sa jednim naslovom, pa posle toga kako se roman razvija, tako mu menjam naslove. Jer roman ima svoj sopstveni život. Onaj ko tvrdi da je napisao roman po nekakvom svom prethodnom planu, taj laže. Jer svaka ličnost u romanu na neki način bira svoju sudbinu. Pa su tako i ličnosti u romanu Reality izabrali svoju sudbinu da kroz svoja prepucavanja svako svakom dokazuje nekakvu istinu za koju je on uobrazio da je istina, a u stvari nije. Jer stvarnost, reality, je drugačija od svega onoga kako mi tu stvarnost doživljavamo. Jer svi imamo filtere u kojima treba stvarnost prilagoditi našem poimanju stvarnosti i brisanjem onih uspomena kojih se stidimo. A šta je po vama glavni kriterijum na neki način? Kako ljudi vrše tu selekciju? Ne znam. Niste sigurni? Nisam siguran. Kako vi vršite, znate vi, sigurno i mislim vi kao svaki drugi čovjek imate to. Pa ja sam istancao svoj pojam o stvarnosti kroz diplomatski poziv. Jer tu se čovjek susreće sa raznim tumačenjima i zlonamernim prikazivanjem stvarnosti. Ja sam čak bio postao stručnjak za utvrđivanje vjerodostojnosti obaveštajnih materijala. Jer obaveštajni materijal koji dolazi 10% je tačno, 90% je namešteno da se provali, pa da mi dovodimo sebe u zabludu i da donosimo pogrešne zaključke, a ne ono što bi trebalo da bude. I na taj način svaku stvarnost koju čovjek doživi uvijek mora da se pita šta je iza te stvarnosti, koji su bili povodi ljudi da takvu stvarnost stvaraju i da je baš na takav način prikazuju. Da, to je zanimljivo, znači kod vas postoji gomila nekih likova, u ovom slučaju 2003. godina u Jugoslaviji, to je trenutak. Jako, onako period može se reći velikog razočarenja gomile ljudi
I na neki način stiče se utisak kao da ti ljudi žive u potpuno drugoj državi. Znači njihova iskustva, Da. a i vaše iskustvo koje niste znali uopšte šta se u tom periodu dešavalo, ste 30 godina, koliko znam, 30 godina pre toga. Skoro 30 Da, godina. živeli u Gani, 30 godina. Kako dođe do toga da se toliko stvarnosti raziđu kod ljudi? Pa, to je ona priča o žabi koja se kuva u mlakoj vodi. Žabu stave u mlaku vodu i žaba se divno osjeća i ta voda se lagano podgreva, žaba ne osjećuje promjene i na kraju se žaba skuva. To se dešava sa svima nama. Sve nas kuvaju u mlakoj vodi da bismo na kraju jednostavno bili skuvani, da bi nam mentalitet bio promenjen i gde ciljevi života i sve moguće vrednosti u koje smo nekada verovali nestanu. Sve knjige koje sam napisao do sada imaju taj zajednički imenitelj, a to je prikazati čoveka koji je u zabludi, koji beži od stvarnosti. Evo, tu mi je roman Anđelčanesi. To je prvi roman koji sam napisao u Gani, koji me izvukao iz totalne nemaštine u kojoj smo živjeli, u kojoj je jedna mala devojčica, ima 15 godina, upušta se u život i svesna je pogrešaka koje čini, ali želi da ih izbriše. Ona se žmuri, napravi sebi novu stvarnost i tu stvarnost prikazuje ljudima. Ista stvar je i kod gospođice Kovalski, koje agencije i koje uobražava da istina treba da bude ono kako su je brifovali, a ne ono što je stvarno doživjela i videla. Tu je bus za raj. Ista priča. Ljudi koji žive u zabludama koje su sebi sopstveno izgradili na osnovu nametanja tih zabluda od onih ljudi kojima zablude odgovaraju. To se dešava. Da, sve vaše knjige imaju tu jednu crvenu liniju, Jednu to su crvenu zablude. liniju, jeste. Evo, na primjer, Ostrašćivanje prošlosti. Knjiga koja govori o inženjeringu istorija. Na koji način se istorija menja, zavisno od potreba onih ljudi koji žele da naprave budućnost koja će njima odgovarati, a ne narodu. Slično, Srbija južno od Sahare. Zapravo priča o Gani. Priča o Gani u kojoj ja jednostavno uspem da vidim do koje mere su Ganci potpuno identični sa nama Srbima, gdje imaju iste strasti, gdje imaju iste snove, koje ih odvode u siromaštinu, u neznanje i u propast. A koja je glavna crta koja im je slična, a koja je glavna razlika, možete reći, između Pa najsličnije je to što su narcisoidni kao i mi. Ganci tvrde da su oni pronašli Ameriku. Da su u dugačkim njihovim onim kajacima koje kopaju iz jednog komada drveta prešli Atlantik i kako su oni bili tvorci toltečke kulture i svih tih kulture u Mezoamerici. Kako dođe do toga se takva slika napravi u jednom narodu, mislim? Evo kako. Narod ne želi da bude posljednja rupa na svirali, nego želi da bude prva violina. I onda sebi izmišlja raznorazne stvari koje će taj narod napraviti veliki. Kad smo živjeli u toj nemaštini, u Gani, ja sam preneo dobar deo svojih knjiga u tu kuću bez plafona, bez prozora i bez vrata. I te knjige sam držao naslagane na patosu, kojeg isto nije bilo, nego je bila na gruba betonska ploča. I pustio decu iz komšiluka da gledaju te knjige, da gledaju slike. I onda jedna devojčica uzme i nađe sliku Oksfordske kapele, koja je sazidana u 14. veku. I koja je bila zaprepašćena lepotom arhitekture te kapele.
I onda kaže, vidi šta su sve Evropljani od nas ukrali. Ovo je naše. Da, lako napraviti sliku toga, mislim. Jer naše zavaravanje, naše laganje samog seba o sopstvenoj veličini, ne samo da nas gura u zabludu, nego nas ta zabluda dovodi na ivicu propasti. Na primjer, u knjizi Sudbina zla. U toj knjizi sam opisao oko toga do koje mere zlo, koje objektivno ne postoji, nego postoji samo u ljudskim namerama, može da nas obhrva i zarobi samo zato da bi mi sebe prikazali da mi nismo deo tog zla. Pa evo, jako to se vidi u knjizi Reality, znači ovo je sad pričamo o Gani, ali jako slična priča sa Srbijom. Znači, laž i obmana u ovom trenutku u knjizi Reality znači, izlazi iz okvira ljudi samo i vidi se da postoji ta neka nacionalna mržnja i sve to na koji način iskrojeno. Šta mislite da je... Ma nije, čekaj. Najgore je to što nacionalna mržnja ne postoji, nego je sugerisana. Evo, baš u romanu Reality tu postoje scene u kojoj u vreme neposredno pre izbijanja velikih sukoba, to je bilo jedno kratko vreme koje smo proveli u Beogradu, porodice i ja, mi odlazimo u Bosnu, gde nas čovek moli da kada se vratimo u Beograd, da pričamo svojim prijateljima kako nas je ugostio i kako nas je prihvatio. Da on nema mržnje nikakve prema nama i da ne treba slušati ono što piše štampa. Tu sam isto opisao i onaj događaj. Odlazimo za Ganu, to je bio ne znam koji februar 1991. smo leteli nazad za Ganu i pošto je avion kasnio zbog nekog mitinga ženskog koji je bio organizovan na Ušću i gde su se svi u svetu uplašili da će kod nas izbiti građanski rat, avion Svisera kasni i sada da bi prekratili vreme, onda mi kupim i Večernji list, i Večernje novosti, i NIN, sve živo sam kupio, misleći to ću da ponesem u ambasadu i da imamo i u ambasadi frišku štampu. Sada, naslov u Večernjaku. Vlak iz Zagreba za Beograd dolazi na stanicu Slavonski Brod, gde masa četnika ulazi u voz, maltretira putnike. Šta dovodi nekome da se bavi na taj način izvrće se? Ja se začudim u čemu stvari i kažem daj brzo da vidim da li ima nešto o tome Večernje novostima. Otvorim Večernje novosti kad tamo ne vlak nego voz iz Zagreba za Beograd bio je napadnut od strane ustaša. Ja kažem, čekaj, pa gde je istina? Sutra dan dođemo u ambasadu. Dođemo u Ganu i ja odmah tražim crveni bilten Tanjubov da vidim u čemu je stvar. U Tanjubovom biltenu piše kako je 5-6 pijandura iz Bosne ušlo u vlak ili voz i napravilo ršum i da su ih uhapsili kad je voz stigao 101 verzija svega. Znači, sve može da se tumači na neki drugi način, sve može da dobije rep, svakoj stvari može da se prikače oni elementi koji će raspametiti čoveka koji kod sebe nema suzdržanost i nema naviku da filtrira sve što vidi i da u tome pokuša da kaže koliko različitih istina može u nečemu da se pojavi. To stoji kao film Kurosavin. Jeste, kao Kurosavin film, ja sam to čak mislim da sam negdje i pomenuo, da je reality na svoj način jedan novi Kurosava, jer u tom filmu svako tambura svoju priču. A u isto vreme i gledalac tambura također svoju priču i menja je konstantno. Sad, to je najvažnija stvar, to što je to dan u kojem je umrla moja mama i ja se nalazim sa mojim drugarima da popijemo za njenu dušu po čašu rakije i onda pričamo o svojim zajedničkim usponima.
svako od nas je imao drugačiju verziju te uspomene. Da, iste I stvari. onda smo se posvađali. Malo treba ljudima se Da. posvađati, samo malo se ne Da. složi. Onda da bi stvar bila još interesantnija, onda sam u drugom delu knjige stavio da cela ta ekipa, svi mi zajedno odlazimo na probu reality showa koja je u... Da, to je zanimljivo, tu se roman izvrne na Da, tu se roman potpuno... Iako zove reality, Da. ide u neku nauku, ide u fantastiku. U fantastiku ide. Mislim, roman je vrlo čitljiv, prilično bezobrazan, ali se lagano čita i do sada je vrlo mali broj ljudi pročitalo rukopis, oni su bili oduševljeni, neki od njih tvrde da je to moj najbolji roman, međutim, ja se s njime ne bi složio, za mene je moj najbolji roman, ispovest gospođice Kovanski, CIA agent koja je u afričkoj zemlji i koja spada u zamku između onoga kako su je brifovali u Langliju i između one stvarnosti koja nas zatiče Ono što ona videla. na terenu. Da. Tako da, poimanje realnosti je individualna stvar i u mojim knjigama ja pokušavam da ljude navedem na to da ne skaču na prvu loptu, nego da dobro razmisle i da pokušaju da pronađu kako se svaka reality može zloupotrebiti protiv njih samih koji su pali na tu priču. Znači ono što Ljupče uči jako polako kroz ovu knjigu. Prvo dolazi od toga i onda se posvađa, da bi na kraju pa krenuo da neki način preispituje svaku stvar koja mu je rečena. Pa tu sam jedno onaj šlagvort oko toga da majčina smrt, pa prva noć posle majčine smrti, majka se pojavljuje sinu i ispričamo one stvari koje mu za života nije rekla. Tako da i ova knjiga ima dva dela. Prvi deo je ono što se stvarno dešavalo ili je pisac uobrazio da se tako dešavalo i drugi deo u kojem je prepričan san kao realnost. Jer sve u tom snu je potpuno realno dok ne iskoči iz koloseka taj san. Pa da, mislim, snovi su veliki deo onoga što je zapravo naš život. Ne možemo sanjati nešto što nam se, bar što nije ostavilo neki utisak. Neki utisak. Nešto o čemu nismo razmišljali. Zašto ste se baš opredelili da zapravo glavni, da se radnja na kraju razvije u san i zapravo završi na taj način, a ne u realnosti, iako se knjiga ipak zove reality. San se završava, posljednja glava je realnost, Da, kada se Ljupče probudi i kada vidi, kada shvati da je to sve sanjao, ali ga i ta realnost vraća nazad u realnost sna. A o tome neću da kažem, to kad ljudi čitaju knjigu, onda će vidjeti kako sam to izveo. Lepo se rekao, malo pre roman je malo bezobrazan. Jeste, dosta bezobrazan. Znači, čini mi se da na neki način današnjoj literaturi, ne znam zašto, ljudi mnogo zameraju neke erotske elemente. Zašto mislite da to je neki način ostalo tabu, kad je to zapravo osnovna ljudska požuda, potreba i... U mojim filozofskim knjigama, kao što je Sudbina zla i kao što je ova koju sad pripremam, Vodič kroz smak sveta, govorim o erotici kao jednom od glavnih motivacionih faktora svih živih bića. Govorim o tome da postoje tri velika podsticaja koji su prisutni kod većine živih bića. Prvo, jedi i beži da ne budeš pojedan. Osnovni, prvi za preživljavanje. Znači, da preživimo. A međutim, nije dovoljno da mi preživimo kao jedinka, mi moramo da nastavimo vrstu. Prema tome, druga stvar koja tu dolazi, gde god vidiš voljnog partnera, a ti iskoristi priliku. I treća stvar koja se pojavljuje samo kod viših oblika života, od gmizovaca pa prema sisarima i čoveku, to je radosnost. To je ono da provirim, da vidim šta ima tamo, pa makar crko. Tako da ta tri osnovna podsticaja koji su u ljudskoj psihi prisutne, ja koristim u svim svojim romanima i svuda se rukovodim time
da je važno ne samo preživjeti kao ličnost, nego je nastaviti sebe i isto tako odgonetnuti sve moguće one istine koje nam se stalno nude, koja je prava. Na koji način vi birate koja je prava? Pa ne biram ja, ostavljam to čitaocima da oni izaberu. Da. Ja neću da se namećem sa svojim mišljenjem. Ja serviram, pa kažem uzmi. To je kao švedski stol. Ko šta voli neka uzmi. Da, zanimljivo je, znači postoji to stvarno veliki deo posvećen realnosti, ali istina je na drugoj strani. Te evo što tu neka granica, postoji li neka granica između realnosti i istine, ili su ta dva pojma ista, jednakost može se staviti među njih? Pa, realnost je jedinstvena, istina nije. Samo što niko ne može da prodre u realnost, jer realnost je sastavljena od milijardi sitnih detalja. Ona se ne može ni fotografisati, ni snimiti, niti na bilo koji način prikazati. Zato mi iz te realnosti izvlačimo ono što nama odgovara, što nam briše grižu savesti ili što nam omogućava da zadovoljimo neke svoje neposredne želje i to predstavljamo kao istinu. Tako istina ima puno, realnost je jedna, realnost nije dostupna. Tačka. Možda popričati konkretno o nekim drugim knjigama ili možda o tome šta nam se sprema? Da, ovo se sprema, ovaj vodič kroz smak sveta, ja sam delove iz vodiča objavljivao na društvenim mrežama i to ne zato da bi reklamirao svoja mišljenja i svoje pisanje, nego da bih dobio reakcije na to. I moram da priznam da primedbe, odnosno, kako se to zove, komentari na društvenim mrežama su mi pomogli da knjigu doteram do toga da je ona razumljiva, ali ne i prihvatljiva. Znači, ta knjiga je više, možemo reći, filozofska nego što je... To je... Mislim, u reality je tanka granica, da se ne lažemo, ali... Ne, vidi, i u knjizi reality mnogi delovi te knjige mogu da se koriste kao citati. Ono što ljudi kažu, Meša Selimović napisao ovoga, Ivo Andrić napisao to i to. Ja mislim da je reality daleko bogatiji takvim citatima. Da što ima 15 perspektiva na istinu, kao što ste... A u ovoj knjizi, ja sam u samom predgovoru rekao da tu knjigu treba svrstati u političku fantastiku. Političku fantastiku? Da, jer, pazi, postoji naučna fantastika, to Nutika, Asimovi, ovi ostali koji pišu o vanzemaljcima i šta. Postoji religijska fantastika, to su razne svete knjige. I zašto onda ne bi postojala i politička fantastika, koja bi isto toliko doprinela ljudskom međusobnom razumevanju, kao i ove dve ranije pomenute fantastike. To je moje opredeljenje. Na neki način, kao da bismo znali šta je stvarno, moramo prvo da zavirimo u nešto što ne postoji, da znamo da različimo gdje je ta neka granica. Apsolutno. I da se uverimo da li nešto što nam se govori da postoji stvarno postoji. Jer dobar deo svih naših mišljenja i svih naših akcija potiče od toga što mi nepostojeću stvarnost upletemo u svoj način mišljenja, pa u svoj način života i na taj način odskačemo od onoga što je pravi reality. Inače se nikada ne bi svađali, živjeli bi u slozi. A bilo bi malo dosadno. Ja bih više volao da mi je dosadno nego da se svađamo. Da, stvarno, ti neki nesporazumi su dovodili u istoriji do mnogo velikih prevrata. Ganci se ne svađaju. Eto, to je drugačije od Srba. Da, oni su... Gankinje se svađaju. Gankinje se svađaju? Da, a ne ganci. Ganci obično završe svoju raspravu sa osmehom i sa tim što odu da popiju pivo. Dok kod gankinja je to malo drugačije, ali zato treba čitati knjigu Srbija južno od Sahare i onda Nancy moju i ostale knjige. Tu ima puno tih detalja koje će ljude oduševiti, da vide kako u Africi ljudi doživljavaju svoje frustracije. Da, koliko su nešto delove, mislim, reality u Jugoslaviji dosta ima političku konotaciju. Koliko Ganci uopšte shvataju politiku, razumeju i bave se njoj?
oni shvataju politiku na taj način što dokle god je meni dobro, ne treba menjati. Što nije slučaj, tu se mi razlikujemo. U Srbiji Ganci se tu jako razlikuju. Mi ćemo uvek od gotovine da napravimo agresiju. Mi uvek mislimo da je nešto što je s druge strane brda daleko bolje nego ono što smo imali i onda to menjamo i onda napravimo od svog života reality show. Da, eto, mislim, vi ste otišli iz Jugoslavije tadašnje za Ganu. Koja je bila odluka vaša da napustite zapravo? Ja sam otišao službeno u Ganu 84. na mjesto savjetnika ambasade. A drugi put sam otišao u Ganu... A to da živite dole, to me više interesuje, taj moment odlaska da živite. Piše u realitu. Jasno. Piše u realitu, ja zbog dece nisam želeo da se deca vrate u sredinu koja je oslođena. Želeo sam da rastu normalno, želeo sam da postanu čovekoljubivi ljudi, a ne rodoljubivi ljudi. Jer postoji velika razlika između čovekoljublja i rodoljublja. Ja sam za čovekoljublje. Odlično, sviđa mi se to. Da li to, znači, vi ste, odnosno, ne vi, nego Ljupče, ko je tu šta, se vraća zbog nesretnog slučaja, misli, smrti majke. Da li bi se on vratio u nekom slučaju da se nije do toga došlo? Da li bi ga povuklo isto ka Beogradu i Srbiju? Pa, verovatno da. Ja sam rođeni Beograđanin, ja neverovatno, ja užasno mnogo volim ovaj grad i volim onaj duh beogradski koji je do skora bio jedinstven u svijetu. Ja sam maturirao 52. godine u trećoj muškoj gimnaziji, tada su još uvijek bile muške i ženske gimnazije kao da smo talibani. I ta moja generacija je ostavila neverovatan upliv na dalji razvoj ne samo Beograda, nego društva kao celine. Iz mog razreda 2 člana Akademije nauka, 4 profesora univerziteta, 1 opunomoćeni ministar u spoljnim poslovima. To su ono zlatna generacija. Da, onda omladinski šahovski prvak, Bora Ivkov, sam nam bio u razredu, pa onda profesor Šiljak, profesor je bio u Americi na Stanfordu, koji je prvi dobitnik srebrne olimpijske medalje u vaterpolu. Da, i vi ste se bavili sportom. Ja sam se isto bavio sportom, ja sam trčao. I tu sam imao dosta uspeha, međutim to je kratko trajalo, svega 2-3 godine sam trčao. Inače bio sam kandidat za olimpijske igre u Melbourneu i sprečen sam da odem zbog bolesti, puklo mi sve po crevo i... Tako da nemam nikakve medalje u kući. A mogli ste? Pa, teško, ipak nisam bio toliko dobar sportista da bi dobio neku olimpijsku medalju, ali sam u evropskim razmerama bio dobar sport. S obzirom koliko ste posvećeni pisali, koliko ste napisali knjiga, rekao bih da biste uspjeli sa to posvećenost i u sportu. Ne znam. Da, rekli ste isto malo pre nama kao smeta sad što morate kao. Nekad ste trčali, sad je došlo vreme, mislim. Da, sad je došlo vreme da moram sa štapom da je jedva mrtav. Je li to iz Gane ili ste ga samo napravili da Ne, iz Gane. To je štap iz Gane, on ima svoje ritualne konotacije, ali to je... To moramo Gance definitivno da nam dublje objasni. Da, primećujem u stanu isto gomilu drugih elemenata koji su isto doneti iz Gane ili su iz nekih još i drugih zemalja, nisam siguran. Baš jako oplemenjen prostor, onako. Osjeća se duh neki drugačiji. Ja sam dosta putovao i nisam štedeo za to. Zašto štedete? Da, vi ste bavili, mislim, vjerojatno se dopuštilo do sadašnjeg toka razgovora, bavili ste se diplomatijom, dakle morali ste nužno putovati. Da. Koje je to vreme bilo i... Pa, ja sam u diplomatsku službu došao prilično kasno, tek negdje krajem 80. godina prošlog veka i u diplomatskoj službi sam bio do 93. Znači svega nekih 15 godina sam bio u diplomatiji. Međutim, pre toga sam bio uključen u razne paradiplomatske aktivnosti, ali glavna stvar iz diplomatije na ono što sam bio vrlo ponosan je to što sam organizovao školski centar u diplomatiji koji su
završeni pravnici, završeni istoričari i ostali dolazili da se osposobe za diplomatski poziv. Napravio sam jedan vrlo interesantan program i po tom programu su bili obrazovani one diplomate koje su kao ambasadori otišli u penziju još pre 20 godina. Ali to je bio jedan jako dobar program. Ja sam čak pokušao da napravim jednu knjigu o tome, da diplomatiju približim čitalačkoj publici, međutim nisam imao dovoljno snage da je završim, jer zahtevano je verovatno veliki rad i skupljanje raznih dokumenata kako bih ilustrovao do koje mere diplomatija može da bude korisna za jednu zemlju, ali isto tako i razorna ako se pogrešno vodi. Rekao bi se da možda ste, bar po nazivu sudeći, vjerojatno ste malo zašli u to u vodiču. Jesam, u uvodu u Smak sveta ima dosta tih diplomatskih stvari, ima dosta istorije. Zanimljivo kao vodič kroz Smak sveta. Ajde možemo kažemo da je to počelo, taj Smak sveta o kome vi pričate. Pa nažalost ne da je počelo, nego je odmaklo. Da. Odmaklo je, uništavanje prirode, onda razbijanje svih mogućih ljudskih želja da na neki način postanemo jedno. Mi imamo u stvari, tu pričamo o globalizaciji. Globalizacija nije ovo što se nama predstavlja kao globalizacija gde treba ceo sve da bude u rukama nekih 10 tajkuna. To je jedna vrsta globalizacije, postoje i druge vrste. Postoji recimo ne samo tajkuni svih zemalja udružite se, postoji i proleteri svih zemalja ujediniti se, što nažalost nemoguće, ali postoji i ona treća stvar, to je da razumni ljudi ovog sveta ujedinite se. Ali i tome stoje velike prepreke. Pa razumni se puno svađaju jedan. Čovječanstvo ne može da se ujedini, dokle god nam džepovi ne budu bili jednaki i dokle god budemo verovali u različite nebeske saveznike koji nas teraju da budemo prilično nesuvisli i neskromni. Da, nekako ukidaju racionalnost, previše smo emotivni na neke pogrešnu stranu. Ne emotivni u fazonu da volimo, već emotivni da se suprotstavljamo, da mrzimo. Jako čudna situacija. Davno počela u istoriji. O tome ćemo pričati kada iziđe knjiga. Da, samo što se kaže teaser. To je to, samo malo da se poključonica, da se providi. Pa mene prati na Facebooku jedna masa ljudi i oni svi jedva čekaju da se pojavi vodič. A kažem, vodič će se pojaviti tek kada rasprodamo reality. Važi. Jer treba skupiti pare da se izda sledeća knjiga. Znači, mi se da je formatom malo i veća. Vrlo malo će biti veća od realitija. Puno stvari sam iz nje izbacio. Izbacio sam uglavnom one stvari o koje sam već obradio u Sudbini zla. Šta je ono što se novo pojavio, što nema nigde, sad ćemo imati priliku u vodiču da čitamo? Ne znam, pitanje je ovako... Ima ovog trenutnog momenta u istoriji koji se dešava? Da, ima trenutnog momenta koji je prikazan na jedan sasvim drugi način koji ljudi neće moći možda ni da shvate. Jer ljudi se uglavnom informišu kroz dnevnu štampu koja je neozbiljna i pristrasna, a svoje srednjoškolsko znanje su zaboravili. Tako da nemaju vodič kroz to kako da filtriraju vest. Osnovnu informaciju, u novinarstvu najzvanije. Jer u međuvremenu to srednjoškolsko znanje je podvrgnuto rušenju. Mi imamo masu knjiga koja govori protiv onoga što smo mi učili u školi. Ali to je, kažem, to je jedno vrlo složeno pitanje, to ne može tek tako da uzme i da se u par reči ispriča u jednom kratkom intervju. Naravno. To bit će ponovo prilike, hvala vam mnogo. Ja sam uživao, nadam se da nismo predugo pričali, da bi bilo sve u redu. Možemo mi još, ali ja bih pre slobodno da se vidimo još jedan put, da popričamo.
naravno kad bude izašla naredna knjiga, to sigurno. Apsolutno, to apsolutno moramo da uradimo zbog toga što ja velike nade polažem u Vodič kroz smak sveta. Da li će biti bolja od ove koji ste rekli da je najbolja? Ne, zato što radi se o drugim stvarima. Ovo je roman. Naravno. Ovo je roman u kome ličnosti vladaju piscem. Ličnosti su nerazumne i njihovo nerazumlje ih vuče u avanture koje pisac nije mogao ni da zamisli, a koje je morao da opiše. Dok je Vodič faktografska knjiga, u njoj nema apsolutno ničeg izmišljenog i nema nikakvog spoljneg uticaja koji je uticao na to da knjiga ispadne ovako kako ispadne. To ćemo, eto, čitat ćemo, nadam se, za 2-3 meseca. Još jednom hvala. Meni je mnogo lepo, hvala što ste se ugostili, leći ćemo i drugi put. Bilo i kafa, i kolači, i sok, tako da mi sigurno dolazimo u pomoć. Važi! Hvala vam puno.